O, evo nastavljamo naš jutarnji program. Nisam čula čak ni režija počinjemo, a pričamo o tome kako smo zapravo prošle godine, čini nam se, upoznali Srbiju, kako nismo godinama unazad. Korona je nametnula činjenicu bila da su granice zatvorene, ljudi su bili željni odmora, bilo je potreban odmor, potreban beg u nerazmišljanje i negde shodno tome svi smo završili po fantastičnim delovima i krajevima Srbije, za koje nekako ranije nismo ni odlazili. I to je dupla korist. A naši inače gosti ovoga jutra, gospodin Branko Radun je, dobro jutro, dobrodošli, Petar Đurđev, Centar za društvenu stabilnost. I upravo o tome govorimo, da ima ipak u svakom zlo ima nešto dobro. Prva stvar, upoznali smo svoju otadžbinu, druga stvar, te stotine miliona evra koje bi otišli iz naše države, ostali su ovde. Evo i vi i ja smo prošle godine bili na Staroj planini, oduševili se isto po prvi put. I zaista svim našim sugrađanima treba da predložimo da prevashodu pre nego što odu u inostranstvo i posete te prelepe evropske metropole ili odu u Grčku na more, da prevashodno treba da vide i da shvate šta imaju sve prelepe u svojoj državi, od Palića pa do Šar planine, zaista sva što može da se vidi kod nas. I sve, pogotovo kada govorimo o vikend turizmu, ogromna je ponuda, ni toga nekako, čini mi se, navikli smo, kao mi kažemo, odmor, pa to se računa dve nedelje, pa šta se iskoristi za to vreme, iskoristi. Međutim, a i danas je ta situacija slična i danas, mislim, sad govorimo o ovoj godini, da mnogi idu na domaćim, da kažem, domaće destinacije i to što si rekla za vikend više negde odgovara taj neki, da kažem, turistička ponuda da odete negde na par dana pa da onda iseckate možda odmor na nekoliko delova. Čovek zaista napuni baterije za to vreme. Imamo, evo, Vrdnik, evo kako kažemo, Beograd okolina. Vrdnik, Srebrno jezero, Vrnjačka banja, banje koje su procvetale. Vrdnik vam je na sat vremena. 45 minuta. Jeste, sad zavisi ko kako vozi. Da, dobro, da, ali zaista nije, nisu gužve. I da li gužve na Novom Beogradu i tako dalje. Eto, kad govorim kad se izađe iz Beograda. Da, da, da. I mislim da je tu, recimo, Fruška gora je jedna zanimljiva, da kažemo, ne samo destinacija, nego jedan prostor koji je, znači, jako blizu Novom Sadu, malo dalje od Beogradu, ali ima mnogo istorije, manastira, prirode, kažemo, i ta turistička ponuda je solidna. Tako da, nažalost, mnogi su tek prošle godine upoznali, da kažem, svoju zemlju, obišli neke manastire, otišli u neku nekako ranije grad. Smo bili kao primorani, kao, ne znam, neću nigde ove godine i onda negde. Ali da li je to slučajnost? Da li je to slučajnost? Šta hoćete da kažete? Šta želim da kažem? Osjećam neku teoriju. Jedna teorija istorijska koja me uče na neki početak 20. veka i kada je došao kralj Petar Karađorđević na vlast i kada su deljene te stipendije našim đacima koje su odlazili u Francusku i Švajcarsku, prvo mi pa govorim da prvo vide svoju državu. I u suštini, kada bismo danas napravili anketu, evo, u vašoj prelepoj televiziji, da li su svi vaši zaposleni posjetili pet najvećih srpskih gradova, sigurno nisu u Srbiji. To je sigurno. A da li su stigli do Beča, Budimpešte ili negde dalje, verovatno većina jeste. E, tu vidimo jednu manjkavost našeg obrazovanja. To je tačno. U Barcelonu, u Rim. A pre nego što su upoznali, da kažemo, Srbiju. A Kraljevo, Niš, Subotica, ne postoje. Evo, za razliku od korona nas je osvestila, počeli smo da upoznajemo Srbiju, otkrili smo fantastične predele oko Bajine Bašte, etno sela, u Vojvodini, salaše. E, tek etno sela i tek kako se to probudio, ta vrsta turizma, seoskog turizma, koja je inače svetski in. Tako je. I to negde nas vraća u život. Izgradnja ovih, da kažem, puteva i koridora omogućava da se brže i lakše stigne. Ali to je doprinelo da to može da funkcioniš. Sam bio na Pešteru na ovoj vojnoj vežbi i do Čačka se stigne sad za sat i nešto. I za koliko se stigne do Peštera? Zavisi ko kako vozi, 4 sata, recimo. A mnogi nikad nisu posle ni Sopoća, ni Đurđevo, ni Petrovu crkvu. Pazi, ovo sad ti mogu da ispričam. Jednom sam išao iz Sopoćana u Studenicu i u Sopoćanima pokupimo jednog Japanca. I onda je došao iz Tokija, vrlo čudna, zanimljiva bila priča, da obiđe srpske svete. Japanac, koji je hrišćan, ja nisam iz razgovora razumeo da li je on pravoslavni, katolički, protestantski, koja vrsta je to hrišćanstva. I zamislite, on je došao iz Tokije, mi smo onda doveli njega tamo
u Studenicu i iguman, rekao, evo, čovjek je došao iz Tokija, eto, da upozna. Ali pritom je on išao i u Barcelonu i u Peštu da vidi katedrale katoličke i dva srpska manastira. Kako je on to video? Gde je to video? U svim istorijama vizantijskih umetnosti uzima se da su freske iz Sopoćana, preteča Đota i modernog renesansnog slikarstva. Dobro, mi govorimo da su Srbi narod najstariji, najpametniji. Zapravo, Sopoćani su nastali u vreme pada Carigrada, kad su krstaši Latini držali Carigrad, to je od 1204. do 1261. godine. I tad su masovno najveći vizantijski slikari, graditelji, bežali pred Latinima, pred rušenjem svega. Mi smo tu profitirali. I praktično tako je nastala ta Raška škola i ti najveći naši manastiri, a pogotovo Sopoćani. Za vreme Uroša Ktitora, on je doveo te majstore iz Carigrada i oni su takav... Stvorili su to sa domaćim majstorima. Bilo je uticaj i sa mora. I katolički majstori sa Primorja su dosta uticali na... I napravili su romanička katedrala je Studenica, kao što je Fra Vito iz Kotora napravio Visoke Dečane. Nešto, da kažemo, u istorijskoj nauci se prvo govorilo da je to otprilike neki vizantijski stil. Taj Japanac je u knjigama to vidio, nije on to slučajno otkrio. Da, znači da je to neki vizantijski stil. Ali neka novija, da kažem, novija shvatanja i istraživanja stila naših hramova, naravno, govori o sintezi, da kažemo, istočnih i zapadnih uticaja, recimo i katolički majstori i arhitekte sa mora koji su dolazili, oni su donosili neki svoj romans. A to je jedna država bila, to ljudi ne razumeju. Ali, ja kažem, saznanje kaže da to neki originalni, da je taj stil srpskih, da prostari jedan balkanski, predromanski, predvizantijski stil nekih pro... Ima dosta tog nečeg, da kažemo, originalnog, iako su posle ti uticaji bili značajni. Tako da, mi zapravo i ne znamo dovoljno, recimo, tim hramovima, hram pored Novog Pazara, Svetog Petra i Pavla, recimo, ne zna se da li je 7., 6., 5. veka, ili crkva u Sarajevo, ona stara crkva, ona ima temelje iz prvih vekova hrišćanstva. Kao što i manastir Tvrdoš ima iz dole otkriveno da je to bila neka katedrala iz 5. 6. veka. A čak mi kad uzmemo San Vitale i ostale crkve u Raveni, one podsjećaju na, odnosno naša ova crkva Svetog Petra i Pavla u Rasu, to je taj stil. To je taj stil, da. A to što ste vi rekli, jedna država je bila i to je apsolutno jednostavno da su tim... Čak i Vizantija je bila i bilo je jedno carstvo. Celju Italije, Venecija. Evo, recimo, mi i Sirija smo u 2000 nešto godina 70%, da kažemo, vremena živi u jednoj državi. Alepo i Beograd su bili u jednoj državi, znači, i u vreme Rimske imperije, Vizantije i u vreme Otomanskog carstva. Znači, u 300 godine, možda skoro 2000 godina smo mi bili jedna država. Jedna država. Mislim, koja je naravno se menjala. Nisu ove granice bili. Visa free system. I umjesto mi da tražimo sličnosti, mi tražimo razlike i zašto bi se klali i zašto bi se mrzli. Gradi se ta politika egoizma malih razlika i na tome se gradi nesloga i razdor. Vrlo često strane sile radi kontrole ovog prostora zakuvavaju sukobe među narodima ovde da bi ostvarili svoje ciljeve. A kako da postoji crnogorska nacija ako nije suprotstavljena Srbiji ili Hrvatskoj? Ili recimo kakav identitet Hrvatija nađu ako ne mrze Srbe? Čak i da nestane Srba potpuno iz Hrvatske. Nema jednog Srbina, oni bi dalje bili opsednuti Srbima, Srbijom. A evo sad, srpsko pitanje je rešeno. Srbi su proterani, ne mogu se još uvek dobiju. Ovo su prvi izbori u Zagrebu gde je Zeleni Možemo, dobili su bez neke mržnje prema Srbe. Druge su teme bio. Prvi put da neko na izborima dobije, da ne pominje Srbe.
Da, ali opet su tema, možda nisu bila dominantna, ali jesu uvek tema i bit će i dalje. Znači, dobro, to nije... drugi je bio Škoro koji je na antisrpsku. Jeste, on jest. Je pevao, kao on je preteča HDZ neki. On je sa tamburašima, slavoncima, bio preteča Thompsona, jer on je prvi pevao te takve pesme. Prepevao stare yes, pesme yes. I stavljao... On je zapravo novi. Politički Thompson, je li tako? Mislim. A, jest, ali on je politička verzija. I završio i dva fakulteta. Ne, i... naravno. Ali hrvatska politička scena je opterećena Srbijom i Srbijom ne samo sad, u 20. veku, čak i u 19. veku. To su glavne polemike među hrvatskoj nekoj kulturnoj, intelektualnoj eliti je da li, šta radi sa Srbima, da li ih Starčevićevski, da li ih uništiti, proterati. Mislim, posle Pavelić došao kao samo nastavak te, znači nije on tako iskočio bez veze, da kažemo, ustaški pokret. Oni su imali genezu od 100, 200 i više godina. Tako da, hrvatska politika je opterećena. Da je jugoslovenska ideja nastala u Zagrebu, što je tačno, ali oni su hteli da onu nezavisnu Obrenovićevsku Srbiju priključe. Jes, to je Štrosmajerov bio plan. Ne, oni, on znači, je to je ta Jugoslavija, da oni svi uđu jazu. U Austro-Ugarsku. Jeste, da. I da što ukine nezavisna Srbija. Štrosmajer je imao plan. A ne da se oni priključuju Srbiju. Čak i Bugare. Ključno bilo daliti Srbiju od Moskve. I čak je on pokušavao Bugare da punijeti Štrosmajer. Znači, on je shvatio jugoslovenstvo kao pošto je on bio čovjek i Vatikana i Beča, znači vrlo visoko pozicioniran kao, da kažemo, velikodostojnik katoličke crkve u Vatikanu, ali i vrlo dobro pozicioniran u Beču, on je negde video da politika jugoslovenstva može da, da kažemo, proširi na neki način i Austriju, austrijsku moć Beča i moć katoličke crkve tako što bi se balkanski narodi pounijetili. Znači, nije on samo pokušavao sa Srbima, već i sa Bugarima i sa nekim drugima da to je tako su oni shvatili jugoslovenstvo. Naravno, u Beogradu je bilo drugačije shvaćeno jugoslovenstvo. Znači, nije bio to samo jedan centar, da kažemo Zagreb, da izmislio tu priču jugoslovensku, ostalom poslednju jugoslovensku ideju su sproveli kralj Aleksandar i srpska politička elita, znaš. Ali, da kažemo, kao što je, to je neka lokalna verzija panslovenske priče, koja je imala istočni i zapadni centar. U Moskvi i u Pragu, pa, recimo. Da, ali, tako je ovdje bio jedan beogradski, jedan zagrebački ali, centar. Sa različitim shvatanjem jugoslovenstva. Ali naši ljudi nisu znali ko su Rusi. Išao je da, tamo da traži spas prota Mateja Nenadović. Karađorđe je očekivao pomoć od Rusa, zašavanje prvog srpskog ustanka. Mi nismo imali realnu predstavu u Rusiji. Mi smo tražili pomoć Rusa u trenutku kad Napoleon je na vratima Moskve, kad pada Rusija, mi tražimo da pomaže Karađorđu. Pa dobro, nije on bio na vratima dugo. On je samo 812. bio na vratima. A to su ključ. To je dobra ali 804. Čekaj, 804. smo mi digli ustara. Pa mi smo dobili pomoć. Niko nije znao, ni Napoleon tada će napasti Rusiju, razumeš? Niko nije znao, nisu da Rusi znao. Ali Karadžić je slao emisare i kod Napoleona, nije dobio nikakvu pomoć. Jeste, pa su emisari kod Rusa neku pomoć. Zato što je Napoleon vodio pro-tursku pomoć. Ali mi smo odbili na tom fonu obećanje Ičkov mir. Mnogo šta izgubili, dali svoju sudbinu i, ajde kažemo, nezavisnost, budućnost u ruske ruke. Međutim, 1812. godine. Od tad počinje ta priča, ranije mi ništa ne znam. Čekajte, sad ste mi otišli toliko u istoriju da ja pokušavam da sada ovo i da povežem sa sadašnjim, ali stigla sam do trenutka gde mogu da upadnem. Rekli ste da smo tada negde predali se Rusiji u tom smislu. Kad smo se mi predali? Čekajte, mi ćemo... Ne, ja vas vraćam iz prošlosti, Mariću. Žao mi, ja znam da biste vi o mnogim nazad pričali, ali želim da ajde vidimo reperkusije i ono što je danas povezanost Rusije i Srbije i tih odnosa. Ono što je važno danas u svetu da se čuje, a pogotovo kada dolazi iz Rusije, je
portparol ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova, koja je pre 10 godina rekla i Kosovo je zemlja mogućnosti, to jest kaže da je na CNN-u čula pre 10 godina upravo takvu vest da je Kosovo zemlja mogućnosti, ali sada takozvano Kosovo nije država i nema nikakvih mogućnosti. Upravo smatra Zaharova, kaže, to je crna rupa Evrope gde cvete organizovani kriminal i korupcija, nalaze se ekstremistički i teroristički ćelije za vrbovanje, stvara se atmosfera nacionalne i verske mržnje i netrpeljivosti, nameće se ideologija pravdanja masovnih etničkih čišćenja nealbanskog stanovništva i tako dalje i tako dalje. Sada kada govorimo upravo o toj povezanosti i važnosti da se ovakva činjenica, ono što Srbija pokušava uslovno rečeno da dokaže, da prikaže, da objasni međunarodnoj zajednici, svetu, zašto to nije nezavisno i zašto to, i zbog čega traži da bude, koliko je važno da upravo Rusija, iz Rusije se čuje ovakav glas. Pa Rusija kao članica Stalnog saveta, Saveta bezbednosti, kada je izrekne ovako zaista teške optužbe prema onome što se dešava u Južnosrpskoj pokrajini, jasno da nosi veliku diplomatsku težinu, ali ne možemo ni primetiti da... Savet bezbednosti se zaobilazi u donošenju. Ali diplomatije se više ne zauzimaju taj stav, ti zauzimaju taj stav da je ovaj projekat zaista propao. Jednostavno, videli smo juče svu nemoć te lažno proklamovane države, da vidimo da su poslali policiju, specijalce, da napadaju ljude koji su došli u nekim majicama i zastavama. Čak je i Zdravko Krivokapić morao da da izjavu, jer je jedan Crnogorac njegovu kapše. Država koja se boji majica, pa ta ne može da opstane. Zato što je reagovao na pretresanje monahinje. Mislim da imamo čak jedan snimak. U samo vezi sa Rusima, naravno da nama znači to, da neko kaže istinu, ali to znaju svi zapadni političari. Ovo je neka opšte mesto, to svi znaju, naravno ne žele da kažu i hvala Rusima što to govore. Ali meni to deluje kad Zaharova priča, da to deluje, kao pričamo na mi, kao politički analitičar. Dobro, šta onda Rusija preduzima povodom toga? Znači, oni daju izjave. Evo, čekajte, ovo je scena od juče. Ovo je scena od juče. Ovo je scena od juče. Operaciju Miško! Operaciju Miško! Jel mogu ušobrat operaciju Miško? Miško, prati li Miško? Mogu ostaviti Miško? Nema ja ništa drugo, nema dokumenti. Dokumente drugi, telefon. Ruske dokumente. Nema, druže, nema, pričajte. Čak i na snimku ne vidimo šta je ovaj čovjek skrivao. Šta je on uradio? On je samo prišao i rekao da nije u redu što monahinju hoće da pretresaju. I videli smo kako su kao hijene skočili od njega 20 policajaca. Šta on kaže? On kaže operisan sam da ima zdravstveni problem i ovo je najbolji pokazatelj šta će se dogoditi ako nastane ta kosovska vojska. I šta možemo da očekujemo sutra od ovih? Na snimku možete da vidite policajca ovog drugog Srbina koji je pokušao da tu malo smiri situaciju i on je, mislim da je suspendovan. Vidi se na snimku. Ko su ovih što hapsi? To srpski policajci? Ne, to su Albanci. Jesu Albanci? Koliko ja znam. Ali trebalo bi da budu da su Srbi. A vidi, ovaj što je prišao od nazad, što je pokušao da smiri malo situaciju i da izdejstvuje da puste momka, je Srbin. I on je sad nešto... I on suspendovao. Tako je. Zbog toga što se mešao prilikom privođenja, hapšenja, znači on se... Čekaj, po ustavu ne mogu Albanci da hapse po severu u Kosovo. Sad, znači to je verovatno neka mešovita, da kažemo, bila
Mi sad ne znamo ko je tu sad sve bio. Vidimo u civilu ljude. Bilo je u civilu, vidimo da je bilo i ovih. Znači, oni što su prišli u belom, bili su u civilu. Sad, šta su oni, da li su to policajci? Kao njihova državna bezbednost, tajna služba, ne znamo ko su ti ljudi. I dolazimo sada do izjave upravo Zaharove, koja je negde napravila jednu definiciju u trenutnoj situaciji. Sve što je rekla, to stoji, to je tačno. Ali da Rusija ne može ništa da uradi danas odbrane. A nije samo da li može ili ne može, nego... Rusi su prvi napustili ruske trupe Kosovo. Recimo, zanimljiva stvar, da Jelcina, koga su ovde, mnogi ovako desničari, patrioti, nacionalisti, proglasili eto za neko ko je izdao i Rusiju i Srbiju i bio alkoholičar i šta ja znam, sve najgore, on je poslao vojsku na Kosovo. A Putin ih je vratio. A Putina, koga mnogi ovde vazdežu u odnosu na Jelcina, on je povukao vojsku s Kosova. Znači, govorimo o činjenicama. Pritom, Jelcin je rizikovao sukob. Za malo nije došlo do sukoba između ruskih i, da kažemo, snaga NATO-a na Kosovo. Britanski general Jackson rekao, neću treći svjetski rat, kad su tražili da otme aerodrom od Rusa. Je li tako? Da, Amerikanci su hteli da uđu sukob. Evo, ovaj film, Balkanska međa, je potpuno lažno. Jeste. Ništa od toga što je u filmu, to je dobar film, ali ništa nije istina. Niti su Rusi se borili proti OVK, niti su otimali od OVK. Naša vojska je predala njima aerodrom. I ne samo to, nego Srbi su... A oni su ga predali NATO. Ono što je meni krivo u filmu, gdje je prikazano da su Srbi kao samo tu neke nezaštićene žrtve, kao da mi nismo ni ratovali tad, kao da, znaš, došli su Rusi i spasili neke tu ljude jadne. Srbi su samo našli tu. Znači, da, mi smo tu kao neke žrtve, nema pojma, koji nema pojma. Ne znam šta je levo glavci. Hajmo da zaključimo. Tužno što se dešava, ali najbolje pokazuje da ta država pred slomom, zamislite koliko se boje kad vide obične srpske majice, šta će biti kad sutra vide srpske tenkove. Eto, to bi ja rekao za kraj. Hvala. E sad, ali oni nemaju ni toliko podršku Zapada kao što su imali. Jeste, i zato su i nervozni. I to je to njih plaši. Jeste. I zato borba i protiv mini Šengena. Ali evo, to ćemo jutro govoriti. Nenad Čanak otišao je juče na Vidovdanu na posetu Kosova. Primio ga je Kurti. Onda je posjetio Gazimestan, položio vence. Mi juče nismo uspeli da se uključi Čanak u našu emisiju. Ne znamo tačno šta su teme. Mi u vestima imamo saopštenje. Razgovarao je sa Kurtim, tako stoji. U ovom času Čanak, možda Čeda i oni su jedini koji mogu da razgovaraju sa Kurtim. Vidim, možda svako da razgovara. Mislim, nije problem razgovarati sa nekim ako imate temu, ali očigledno da sa Kurtijem ne možete razgovarati, ali on kaže Srbija treba da prizna genocid, ratnu odštetu, kada ćete da priznati, kada ćete da priznati. Čekaj, šta bi ti sad seo s njim da pričaš, on kaže kada ćete priznati Kosovo? Ne, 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 bolje... Mamari će da ga vrati u 10. Ti kažeš njemu, kad si ti bio u zatvoru, da li je istina da su psiholozi naši da ti nisi baš normalno? Mari će, vi treba da idete da pričate sa Kurtijem. Ne, ne, za početak neka razgovaraju Čeda i Čanak, pa ću ja. Pa onda vi, ja to znaš. A Vučić te kasnije. Hoćeš da ga praviš intervju s Kurtijem? Apsolutno. To bi bilo neophodno da ga vidite kad ga vrate u vekove, kad ga Marić vrati u vekove unazad. Mogu bi bivši marksista, mogu šta da naučim gospodina Marića. Moramo da završimo, nažalost, nastavit ćemo.